Da li je ovako pokušaj javne diskreditacije zapravo vaš način da izbjegnete pitanja, je li, kako je potrošen novac građana Srbije? Pošto je to bilo pitanje koje je insajder postavljao. A nije rekao ne treba nam Južni tok. Pogledajte. Agencija Outsider je postavila pitanje o trošenju novca građana. Pa i ja imam nekoliko pitanja. Pre nego što vam odgovorim, mene isto zanima koliko košta obezbeđenje Brankice Stanković i zašto je dato? Koliko to košta građane Srbije? Ovako, ne, gospodin Bajatović, zbog ovog neprimerenog ponašanja vas kao direktora Srbijagasa napuštamo konferenciju. Hvala vam na odgovorima. Hvala i vama. Koje nismo dobili. I čekamo odgovore. Izvolite. Da li će država krenuti u borbu protiv huligana i kako će borba protiv huligana biti zastupljena u vašem ekspozeu koji pišete? Nisam o tome pisao do sada. Vrlo je teško o tome da govorim. Vrlo teško, ako o tome budem govorio u ekspozeu, to znači da ćemo to da provedemo. Ako ne, izvinit ću se svima što nemamo dovoljno snage za to. Ako me pitate zašto nemamo dovoljno snage za to, pa nemamo dovoljno snage za to zato što je potreban je opšte društveni konsenzus za neke stvari. Izvinjavamo se, gospođo Dolovac, Irena Stević, insajder, oko Hercegovačke, gospođo Dolovac. Samo kratko. Da li se vi osjećate bezbedno i da li građani Beograda mogu da se osjećaju bezbedno s obzirom da se dogodilo rušenje pre 7 dana i da niko ništa ne zna, a pogotovo grad Beograd? Ja se apsolutno osjećam bezbedno s obzirom da niko još nije utvrdio šta se tamo dešava. Kada utvrde nadležni organi šta se tamo desilo, onda ćemo znati da li smo bezbedni ili nismo bezbedni. Da li država stoji za rušenje objekata u Hercegovačkoj ulici? Ja nemam ni slučaj... Ja nemam nikakvu, samo sekund, pustite ih, odgovorit ću na sve. Izvinite, koleginice. Ne brinite, ne brinite. Ej. Koleginice, molim vas. Ne brinite, ja ću da odgovorim, samo sekund. Samo sekund. Dakle, država siguran sam da ne stoji. A ako stoji neko, taj je kompletan idiot i taj treba da odgovara. Zato što bih lično učestvovao, hrabro i ponosito bih rekao, uradite to zato što ćemo da napravimo nešto mnogo lepše i bolje. Recite da oni koji su rušili Savamalu nisu napravili papire. Te papire je možda mogla napraviti samo državna institucija. Da li ta vaša poslednja izjava ukazuje na to da jeste neko iz državnih institucija odobrio i dao nalog za rušenje noću bez rješenja? Ma ne govori to, ali će biti rešen taj slučaj. Biće rešen taj slučaj. I da je sve tako, nije to... Ja sam rekao da je neko iz državnih institucija i da mi je rekao, ja bih rekao, ala Alvera, super, uradite to. A da li jeste ili nije, nadležni organi će da reše taj slučaj. Ne brinite. Mislim da ima i napretka. Od rušenja u Hercegovačkoj prošlo je 6 meseci. Vi ste pre gotovo 4 meseca rekli da iza toga stoje najviši organi gradske vlasti. Tužilaštvo, međutim, i dalje vodi predkrivični postupak. Odakle vama te informacije koje ste izneli? Izneo sam ono što mislim i dalje mislim isto. I ne želim o tome da govorim, a imamo bezbroj drugih, mnogo krupnijih i mnogo ozbiljnijih problema. Kao što je ovo što se desilo malom Radenku i milion drugih, mnogo, mnogo težih problema i mnogo većih problema. Ali ja neću da vršim pritisak ni na tužilaštvo, ni na naše pravosudne organe, neka oni rade svoj posao i neka ga urade. Prvo, gospođo Dolovac, Insider produkcija, možete da nam kažete kako napreduje istraga Hercegovačka? Gospođo Dolovac, zašto nikad ne dajete izjave? Kako nije tema? Ovo što je pre 2 meseca rekao da ne može započne istragu o rušenju Hercegovačke, zato što policija ne odgovara na zahteve o prikupljanju obaveštenja. Da li se nakon toga nešto promijenilo po vašim saznanjima, da li je policija odgovorila na zahteve tužilaštva? Mislim da predistražni postupak traje dalje i da sva prikupljanja potrebnih dokumenata traju. Dakle, svega što je tužilaštvo tražilo, nisam upoznat sa detaljama istrage, kao što sam rekao, to nije posao ministra. Sektor unutrašnje kontrole dostavi izveštaj tužilaštvu podnio Savamala, pošto se ta izveštaj čeka već 11 meseci. Moram da proverim sa sektorom, ja mislim da jesu, ali moram da proverim. Ne znam, ne mogu da vam kažem tačno. Nisam pitao, nisam se bavio istragom. Dakle, to je posao tužilaštva, to će tužilaštvo i sektor da završu. Ko je zapravo naredio policiji da ne radi svoj posao u noći rušenja u Hercegovačkoj? Zbog čega to do danas nismo čuli i da li ćete zbog toga podneti ostavku? Dakle, pre svega, kada bude istraga završena,
kada u kompletu bude završeno, kada budemo videli šta je bilo zaista postupanje policije, gde se policija zaista odazvala, gde nije, gde su ljudi izašli, gde nisu, da li je bilo određene odgovornosti lica iz policije i oni koji su bili nadležni za postupanje u tome, onda ćemo moći da damo konkretnije objašnjenje, dakle tada ćemo moći da govorimo o svim detaljima te istrage, mislim da tu nije ništa sporno, vidjet ćemo šta je bila uloga policije i šta je, da li je bilo propusta i kakvi. Da li je tačno da je bugarski biznismen Cvetan Vasilov uplatio donaciju fondaciji Dragica Nikolić i ako jeste, iz kojih razloga? Koliko ja znam, od 1.200.000 dinara Cvetan Vasilov je uplatio 200.000 dinara. Potom je on ušao u Bugarsku u nekakve probleme, sada više nije ni u fabrici stakla, sad mu je to uzeto, ne znam kako i... Ali ako treba da odgovaramo zato što je neki Cvetan Vasilov uplatio 200.000 dinara fondaciji Dragice Nikolić, ja vas molim da ja prvi odgovaram. Nemoguće je da nadležne institucije Srbije nisu mogle da predvide da će doći do ovakvog problema, pa se postavlja pitanje da li je ovo bila odgovorna politička odluka da voz ipak krene jer su ugroženi životi i ljudi u vozu i Srba na Kosovu. A vi to sad govorite o autocenzuri. Ne razumem. Sad mi za svaki svoj potez treba da računamo da li će nas šiptari pobiti. Šaljete jedan voz i treba da planirate da će da ga dignu u vazduh. Na našim saznanjima tačna informacija da ste inicirali da se u službene prostorije Ministarstva vojske stave fotografije predsednika države. S obzirom na to da Zakon o vojsci kaže da pripadnici vojske ne smeju da ističu politička obeležja, a da je šef države ujedno i šef stranke, zar to ne bi bilo kršenje zakona? Ja sam zaista zadovoljan zbog toga što volite da sebi dajete prikaz velikih istraživača i detektiva koji su nešto saznali. Nema nikakve tajne, postoje interne procedure koje se sprovode. Kada budu bile sprovedene, ja ću se o njima izjasniti. Podsjetit ću vas na član Ustava 111, možda ne bi bilo loše da i to saznate, da u članu 111 Ustava Republike Srbije se kaže predsednik Republike Srbije izražava državno jedinstvo Republike Srbije. Ne ime i prezime, ne njegova politička pripadnost, predsednik Republike Srbije. Ako postoji čuvar kulta države, onda je to vojska. Znači, i vojska će čuvati svoju državu. Hvala. Znači, tačno je da ste tražili to, da ste inicirali kada to? Kada se interne procedure završe, moću da se izjašnimo o tome, a do tada ćete ipak morati da saznajte. Najavili ste dekriminalizaciju policije do kraja prošle godine. Protiv koliko pripadnika MUP-a je pokrenut krivični postupak zbog saradnje sa kriminalcima? Ne mogu da vam kažem tačan broj sada, nemam podatak ispred sebe, ali mogu da vam kažem da je sektor unutrašnje kontrole upravo zbog novina u zakonu kojim se omogućuju veća prava u tom sektoru, pokrenuo različit broj istraga protiv jednog broja pripadnika policije na različitim nivoima upravlje i rukovođenja. Dakle, ne bih mogao da kažem ništa o tome. Ti postupci ne mogu da se završe onda kad ja to želim ili kada vi želite, nego onda kada se prikupi dovoljno dokaza. Znači, ovo je naš stav redakcije Insider i ključni problemi koje smo mi identifikovali, neki od, neću čitati sve. Predstavnici vlasti otvoreno se zalažu za tabloidno novinarstvo. Sa građanima komuniciraju isključivo preko medija koji ih promovišu, umesto da im postavljaju pitanja. Zloupotrebom podataka iz nadležnih institucija, mediji bliski vlasti, obračunavaju se sa svim novinarima koji ukažu na problem ili otkriju neku zloupotrebu. Opstanak medija bi trebalo da zavisi pred svega od tržišta, međutim, slobodno tržište nikada nije uspostavljeno, u kontrolisanim okolnostima samo određeni mediji imaju mogućnost opstanka i profita. Kod podobnih medija svi bez straha mogu da se reklamiraju, dok oni koji insistiraju na novinarstvu u interesu javnosti, kao po pravilu, ostaju uskraćeni za reklame. Šta tu nije tačno? Ništa. Ništa vam tu nije tačno? Prvo da se zalažem za tabloidno novinarstvo, potpuno je laž. Mogu da kažem argument. Notorna neistina, pa sad čekajte, prvo ste izneli sve, postavili ste mi pitanje. Ako smijem da odgovorim. Slažem se. Ajde, hvala vam. Dakle, prvo uopšte se ne zalažem ni za kakvo novinarstvo, niti je moj posao. Zalažem se samo da novinarstvo bude slobodno. To je sve. Uopšte me ne interesuje šta ćete vi da radite kad dođete u redakciju. Želim da budete slobodni, da napišete i da kažete šta hoćete. Tabloide u Srbiji je uveo neko drugi.
Da li je tačno da vam je Oliver Jovanović slao SMS poruku kad mu je zapaljen automobil, da vam je pomenuo na koga sumnja? Da li je to nije tačno? Imam ja sačuvan, imamo mi to sve sačuvano. Da li možete u ovom trenutku da kažete ne, da li imamo sve sačuvano. Poslao mi je poruku da treba da ga podržim, što nisam pristao da ga podržim i to sam mu napisao. Ako mogu da vas zamolim, da te priče moje pokojne baba Višnje iznoje sumnju na nekoga. Da odete, slobodno, Boga vas molim, otiđite u policiju, pa recite iznoje sumnju. Da me zato ne optužujete, ni mene, ni moju redakciju, gospodin Vučiću, postavila sam vam vrlo logično pitanje. Da li u ovom logično trenutku, pitanje. Posle sednice Saveta već, za... Postavili ste mi već pet puta isto pitanje. Uz dužno poštovanje. Posle sednice za Saveta za nacionalnu bezbednost, u ovom trenutku, da li vi možete da nam kažete da li je paljenje automobila Oliveru Ivanoviću i njegovo ubistvo ima ikakve veze? Tri puta ste mi to pitanje postavili. Ali tri puta samo da me optužujete šta vas tri pitam. Puta sam vam odgovorio. Tri puta sam vam odgovorio. Tri puta sam vam rekao da to niti znam, niti je moguće da znam. Kakva je uloga Milana Radojičića i da li ima bilo kakvu ulogu u Srpskoj naprednoj stranci? U Srpskoj naprednoj stranci nema. Ne znam kakvu ulogu ima na Kosovu, ne bavim se tim delom posla. Osnovu, dakle, Milana Radojičića na Kosovu pregovara... Ja zaista to ne znam. Kosovu. Ja to zaista ne znam. Zaista to ne znam. Znači, niste upućeni u dešavanje na Kosovu? Ne znam za tu konkretnu činjenicu, zaista ne znam. A znate ko je Milana Radojičić? Čuo sam za njega u medijima, nikad u životu nisam ranije čuo za tog čovjeka. Kakva je uloga Milana Radojičića na Kosovu? To je pitanje za mene. Da. U kom smislu? Tako? Pa vi ste prvi čovek vlade Srbije na Kosovu. Viđeni ste sa gospodinom Radojičićem u nekoliko navrata. Otvarali ste šampanjac sa njim na proslavi pobede Srpske liste. Takođe, on je sedeo u prvom redu zajedno sa vama na jednom mitingu Srpske liste, pa me zanima kakva su vaše saznanja, kakva je uloga Milana Radojičića na Kosovu? Milan Radojičić je jedan od ljudi koji se bave, koliko znam, biznisom i poslom u Kosovskoj Mitrovici. Upoznao sam ga, video sam ga u više navrata. Ramuš Haradina je u intervju rekao da on pregovara sa Radojičićem kao jednim od istaknutih ljudi Srba na Kosovu. Kako neko može da pregovara u ime Srba, a da to nisu institucije? Oni izabrani srpski predstavnici su ti koji i pregovaraju i potpisuju koalicijone sporazume. To ostalo možete da vidite po koalicijonim sporazumima. Milan Radojičić nije član Srpske liste. A ko s kim sedi u kafićima, to stvarno nemojte. Ne u kafićima, dakle vi ste sedeli u prvom redu na mitingu Srpske liste sa gospodinom Radojičićem. Dakle, da li je on član Srpske liste po vašim saznanjima, da li je član Srpske napredne stranke, kakva je njegova zvanična uloga? Pa ja sam odgovorio na sva vaša pitanja vezano za gospodina Radojičića, čak i na ona koje me niste pitali. Nakon višemesečnih tvrdnji predstavnika različitih državnih institucija da ne znaju ko je Milan Radojičić, on je u petak izabran za potpredsednika Srpske liste. Evo, da li vi danas možete da nam kažete o kome se radi i u kom svojstvu je taj čovjek pregovarao sa Haradinem? Milan Radojičić je jedan od potpredsednika Srpske liste. On je izabran od strane srpskih predstavnika na Kosovu i Metohiji. Ali niste mi odgovorili u kom svojstvu je on pregovarao sa Ramušem Haradinem, pošto je to Haradine i sam rekao, a gospodin Radojičić je tek sad u petak izabran za potpredsednika Srpske liste. Pa to ćete morati da pitate sve njih zajedno. Znači vi to ne znate? To ćete morati da pitate sve njih zajedno. Ali on do nedavno nije bio predstavnik Srpske liste koja je dobila veliki broj glasova i poverenja naroda. Dobro, i? Pa u kom svojstvu je pregovarao ili razgovarao sa Ramušem Haradinem? Pa rekao sam vam, to morate da pitate one koji su vodili te pregovore. Ja nisam vodio te pregovore. Tu vrstu igara koju vidim da pokušavate da igrate, ne mogu da pozdravim. Da li ste umeđu vremenu proverili ko stoji iza nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu? Da li je to Ana ili je Zorana ili je Jelena, uopšte mi nije važno ko stoji iza tog objekta, zakon je isti za sve. Da, ali niko od njih nije tražio dozvolu, a umeđu vremenu smo dobili objekat od 1000 kvadrata u kome je počeo da radi restoran. I pritom u blizini administrativne linije, u blizini vojnih objekata, nekako domo... Osim toga što sam rekla da je izdat nalog za rušenje i da je taj postupak u toku, šta tačno želite da ja uradim? Da odem sa tamo sa čekićem da počnem da rušim? Da li će policija pružiti asistenciju, traženu asistenciju Ministarstvu građevinarstva za rušenje nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu?
Pitaću direktora kako sad stoji situacija, dakle u ovom trenutku ne znam da li postoje novi zahtevi, neki novi termin za rušenje. U svakom slučaju sve će biti urađeno u skladu sa zakonom i procedurama kao što smo uvek radili. Zar ne osjećate neku odgovornost zbog svega toga što se desilo u Hercegovačkoj? Kada da nismo pokrenuli ništa, a pokrenuli smo istragu, dakle, kada bilo koji policajac, kada dešavalo se da se obraćajac od stvari koja je bila, kada sam postao ministar, koja je bila relativno česta, da neko od saobraćajaca traži novac na ulici, naravno da sam osjećao odgovornost. Ali da li mogu da odgovaram za svakog čoveka koji radi u sistemu od 42.500 ljudi, šta ti ljudi radi? Naravno da je mogu. Da li je vas neko zvao tokom te noći tim povodom? Ne. Jelena Janković, Insider. Zbog čega se prijavom protiv policajca Stamenkovića prikrivaju odgovorni za slučaj rušenja u Hercegovačkoj kada su angažovani bageri, maskirani ljudi, javne službe? Što se tiče prikrivanja, ne mislim da ima bilo kakvog prikrivanja. Ako vi imate neke dokaze o prikrivanju, molim vas da podnesete adekvatnu krivičnu prijavu po tom pitanju. Ako ne podnesete, smatraću da smatrate da nema prikrivanja. Nećete da nam odgovorite na pitanje koliko je izgrađeno, a koliko potrošeno novca, iako postoje upozorenja za izgradnju distributivnih gasovoda, iako postoje informacije o tome da Srbija gas plaća pojedinim firmama više nego što je izgrađeno. I otvoren sam svima, a ekipa Insajdera nek se javi moje pres službi za intervju. Pa kada budem imao vremena, imaću vremena. Već dugo nam niste odgovorili. Prema istraživanju Insajdera, Srbija gas plaća čak i nezavršene distributivne gasovode. Na to su ukazivali i članovi nadzornog odbora. Vi kao resorni ministar, nadležan ministar, da li ste proveravali koliko je tačno kilometara izgrađeno za novac koji je dat? Ja vas molim da mi pitanje sa tim detaljima pošaljete pisano i da mi to proverimo. Zaista ne znam sada na pamet te elemente, niti mi zvuče logično. Jedino kada je došlo do nesreće na projektu Beograd na vodi, inspekcija rada nije izašla, nije saopštila rezultate inspekcije. Zbog čega je to tako? Da li Beograd na vodi ima neki poseban status? Kad pričate o izveštaju koji nismo dali tada, mi svaki put izlazimo, ali ovde je bila jedna specifičnost koju ste vi sad samo prenebegnuli da kažete, a to je da kad se desio taj slučaj, to je jedini slučaj gde je i sam investitor izašao i dao potpunu informaciju. Se kažete da Belgrade Waterfront radi posao inspekcije rada? Ne radi inspekcije rada, nego su oni izašli sa saopštenjem za razliku od drugih. Gospodine Đorđević, ali investitor je, dakle, radi projekat, on ne može biti objektivan i ne može da radi posao državnih organa. Mi ćemo ga objaviti kad budemo imali dozvolu od tužilaštva i od MUP-a koji je preuzeo sad to dalje. Mi dalje nismo mogli ništa da kažemo više od toga. Činjenica je da se vaš otac počeo baviti trgovinom oružjem pre nekoliko godina. U tom trenutku vi ste na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova, bez čije saglasnosti nema trgovine oružjem. Kako je moguće da iz moralnih razloga, zbog mogućeg sukoba interesa, ili podnesete ostavku ili kažete ocu da time prestane da se bavi? To je prva stvar. I druga stvar, samo da li ste to prijavili Agenciji za borbu protiv korupcije kao mogući sukob interesa po zakonu? Dakle, ništa u svom životu nisam uradio protivzakonito. Pošto je Dragan Đilas u periodu kada je vršio vlast uradio, zapravio profit od 105 miliona evra. Samo da ne govorite u vlast, prosto da čujemo odgovor. 5000 kuća, 5000... Zanima nas na kraju da li je otac ministra policije zaposlen u firmi GIM ili nije. Druga stvar, ministar policije kaže nema nikakve veze sa tim, sad i vi kažete da nije zaposlen, iako ste rekli pre toga da je zaposlen, postoji papir, dokument. Time sam ga ja optužio. Mogu sad ja da znam. Da, samo napred. Postoji dokument. Samo se vi nasmekujete nešto, vam teže ideje. Nemam razloga. Postoji dokument koji pokazuje da otac ministra policije jeste bio u Krušiku kao predstavnik firme GIM.
je li zaposlen, nije zaposlen, kako onda kao predstavnik firme GIM da se zatekne u Krušiku? Dakle, moj odgovor je na ovo, ljudi, da se svi prave da ne razumeju šta pričam. Ja sam sam izašao i rekao, optuživši ga, rekavši, mislim, on je zaposlen. Pitam Nebojšu, je li vlasnik, je li direktor, šta je na kom, kaže ništa. Ja izađem, kažem, on običan zaposlen, računam, ne možete da slažete da čovjek ne predstavlja firmu ili da nije zaposlen. Ja kažem, pa on tamo obično radi zaposlen, ne znam ni sam šta sam rekao. Je li zaposlen ili nije? Nije tačno. Dakle, peti put vam govorim. Zašto je bio kao predstavnik firme ja nisam, GIM u Krušiku? Ali ja mu nisam, dakle, da li je zaposlen ili nije? Ja sam mislio da jeste. Teško sam ga optužio. On čovjek izgleda nije ni zaposlen. Što znači da su sve optužbe bile lažne. Deveti, ovo je deseti put. Dakle, i svaki put ću biti strpljiv. Samo zapamtite to da kad budete, ovo je 11. put. 12. put. Ja dajem odgovor kakav ja mislim. Da je, ovo je 13. put. I najkonkretnije odgovaram svaki put uz radostni osmeh, uz svu sreću što mogu svoje i neznanje i znanje da podelim sa narodom. I punu iskrenost da budem sasvim otvoren. Ma ja vama nisam zabranio 16 pitanja, sam odgovorio, doći opet na vas. 29 pitanja imate pravo danas. Još 13, 16 ste već puta. Kada smo vas pitali za nelegalni objekat na Pančićevom vrhu na Koponiku, rekli ste da verujete da je Srbija pravna država i da će institucije uraditi svoj posao. To se nije desilo, tad je prošlo 8 meseci, objekat nije srušen. Tada ste čak i pitali šta očekujete od mene da uzmem čekić i da sama rušim. Dakle, moje pitanje onda za vas jeste ko onda treba da uzme čekić i da ruši taj objekat, pošto to ne rade institucije koje su za to nadležne? Hvala. Ja i dalje verujem da institucije treba da rade svoj posao. Mislim da je to jedini način da imamo pravnu državu. Šta se dešava sa rušenjem nelegalnog objekta na Pančićevom? Ne znam u ovom trenutku da vam kažem, ali verujem da će to biti uskoro. Šta znači uskoro? Ne bih da definišem precizno, pa da posle kažete nisam ja taj koji će ići da ruši fizičko. Vrlo brzo, ja verujem vrlo brzo. Zbog čega je država prodala kompaniji Al Dahro u privatizaciji PKB-a parcele pored Zrenjaninskog puta koje će državi trebati za realizaciju projekta Vojvođansko P, odnosno izgradnju brze saobraćajnice Zrenjanin Borča. Ja još uvek ne znam kuda će ići autoput. Ne znam kako vi znate. Jel znate da će ići tuda baš autoput? Ja e, možete samo da nam kažete otprilike kuda ne bi mogao da ide ta trasa? Ne mogu da kažem otprilike, ja nisam takav genije kao vi. Ja zaista ne znam kuda, kao što sam rekao, ja stvarno ne znam kuda će ići autoput. I postoje stručnjaci koji se time bave. Ono što nam dokumentacija pokazuje jeste da smo prodali ono što ćemo morati sutra da otkupujemo radi realizacije projekta. I postoji jedan proces u pozadini gde se radi na trasi, gde se radi na tome da li će to biti autoput ili brza saobraćajnica, gde se još uvek donose odluke. Dakle, ovo su stare odluke, one mogu da se menjaju. Naravno, ali samo je onda još jedno pitanje, a to je čime se onda garantuje da zaista nismo prodali ono što će nam trebati, jer trasa za novi autoput, zaista projekat ne postoji, ne postoji ni trasa. Neće, sigurno ići preko Rumunije. Vidjet ćete u budućnosti. Građani plaćaju ministre da rade, a ne da štrajkuju glađu. Da ste stupili u štrajk glađu, kome biste ispostavili vaše zahteve? Ispostavljam ih vama, čitavoj srpskoj javnosti, da shvati kakvo se zlo dešava oko nas. Svi smo mi odgovorni za stanje i kvalitet života u ovoj zemlji. Svako od nas je odgovoran za to. Valjda postoje institucije, gospodine Vulin. A zašto postoje građani? A zašto postoje institucije koje građani plaćaju? Građanin? Ali ja sam je političar, ovo je moj politički gest. Htela sam da vas pitam za jednu dosta apsurdnu situaciju. Potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić u Prištini je pod istragom za najteža krivična dela, uključujući ubistvo Olivera Ivanovića, pod istragom. Ovde u Beogradu se sastaje sa najvišim državnim zvaničnicima, pa se postavlja pitanje da li je to politički progon ili politička zaštita i kakve dokaze ima Beograd da Priština nema dokaze, s obzirom na to da tužiloštvo u Beogradu, iz Beograda, nije ni tražilo dokaze koje Priština tvrdi da ima. Ja odmah da vam kažem, ja mogu, pošto ja nisam predstavnik pravosuđa, ali mogu da vam kažem svoj lični, ako hoćete, i politički stav. Dakle, ja tim prištinskim institucijama apsolutno ništa ne verujem. Pretpostavljam da znate Ustav na pamet. Zašto ne znam ga, da na pamet. Ne znate. Dobro, a deo Ustava koji se odnosi na predsednika, pretpostavljam da znate. Zašto ga kršite?
i zašto prekoračujete ovlašćenja ustavna koja su vam data? Na primer? Pa, na primer, često tokom obraćanja i tokom ove kampanje koristite poziciju sa koje ste da se obračunavate sa političkim protivnicima. A vi ste predsednik svih građana, pa i lidera opozicije. Gde to piše u Ustavu? Pa piše da predsednik države obeležava državno jedinstvo. Pa zar to nije? Vi niste predsednik građana koji nisu glasali za Srpsku naprednu stranku ili vas? Ja jesam, apsolutno. Pa zbog čega se... Ja im pomažem i govorim šta mislim. Predsednik valjda ima svoju glavu. Ne piše to u Ustavu sve o čemu ste govorili. I ni o kakvom kršenju nije reč. Pretpostavljam da ste sa televizije Šabac ili Sen 1. Ne, ja sam novinarka Insajdera Mina Milanović. A, Insajdera, izvinite. Ne, moja... Dakle, samo želim da kažem, dakle, ja mnogo volim takva pitanja. Moje je da mislim svojom glavom. Moje je da odgovaram na pitanja na pristojan način kao što i vama odgovaram. Nisam znao da ste vi sudija Ustavnog suda, pa ćete da presuđujete da li kršim Ustav ili ne, ali... Razumem da sebi dajete i to pravo. Mina Milanović, novinarka Insajdera. Možete da objasnite razliku između donošenja zakona u korist biznismena, kao što je bio slučaj u Luci Beogradsku, što ste i sami kritikovali dok ste bili opozicija, i donošenje lex specialisa za projekat Beograd na vodi, kojim je interes privatnog investitora proglašen nacionalnim interesom? Pa mogu, niste napravili, to je kao kada poredite babe i žabe, ali uobičajeno nije njegov interes, mi ovdje imamo 32% našeg interesa. Naš je interes bio da od močvarne žabokrečine, udžerica i raspalih baraka napravimo nešto ovako velelepno. Dakle, ni iz čega stvorili smo ogromnu vrednost, zaposlili ljude, uradili nešto čime možemo samo da se ponosimo. Vi govorite o tome da li interes ima neko od privatnih investitora, pa naravno da ima, na tome počiva savremeni svet. Srpska napredna stranka je na vlasti više od 8 godina. Jedna od glavnih obećanja 2012. godine bila je borba protiv korupcije. Međutim, činjenice objavljene u serijalu Insajderu prve tri epizode, serijal je u toku, pokazuju da i dalje poslove, najveće poslove za državu dobijaju povlašćene privatne firme. Šta vas je sprečilo da ispunite datu obećanja? Mene ništa nije sprečilo da ispunim dato obećanje i ponosan sam na činjenicu što ne postoje takvi monopoli i karteli između vlasti i pojedinih firmi i nema takve veze ličnog bogaćenja kao što smo imali u medijima na kojima to, kao što ste imali u delu medija čiji su vlasnici oni koji su u tim kartelima ranije učestvovali. Dakle, prosto... Ne postoji nikog za koga znam da se obogatio ni sa 500, ni 600, ni 100 miliona evra, za razliku od nekadašnjeg perioda. Ali morat ću da se saglasim sa vama, možda vas razočaram zbog toga, da verujem da postoji ne samo bezbroj problema, već da postoji bezbroj ljudi koji ne dele iste snove, koji ne razmišljaju na isti način. Ja i dalje jedino na šta mislim to je kako Srbija da bude lepše, uspešnije i bolje. I zato se smejem kada vidim da neki govore kako se neko ugrađivao na šprecevima za vakcine, a neko na respiratorima, a neko na Beogradu na vodi, jer na to možete samo da se smejete. A da li se neko drugi, da li je neko drugi omastio brkove, siguran sam da jeste, ali vas molim da budete strpljivi kao što smo uspeli da se izborimo sa onima koji su de facto vodili ovu zemlju, a vodili su je samo zato što su imali pristup našim bankama i našem novcu, novcu građana Srbije koji su koristili bez davanja bilo kakvih kolaterala i samo zato što su podmićivali političare, pa to više nije slučaj. Još samo malo vremena vidjet ćete velike promjene i po tom pitanju. A da li ćemo uvek moći da se očistimo od toga, od tog kukolja? Nije lako, ali da ćemo mnogo tog kukolja da počistimo i da posečemo, obratite pažnju. Niste verovali da ćete neke od najpoznatijih imena, da ih ne optužujem za najteža krivična dela, da vidite ih za rešetaka pre kraja godine, pa ih vidite. A u prvih, do kraja godine i u prvih 15 dana vidjet ćete ih još mnogo više. Još mnogo više, gotovo da nećete moći tako ozbiljne
tog tipa kriminalce da se seti te da bude na slobodi. Tako da verujem u našu borbu i verujem u tu ispravnost i verujem u snove. Ja sam donekle kriv. Evo da budem sasvim otvoren prema vama. Teška godina, bavite se koronom, bavite se Kosovom, pritisnuti sa svih strana. Svaki dan težak, svaki dan je da nos provjerite iznad površine vode, da nosom izvirite iznad površine vode, u ustima da ne sanjate da biste mogli da dišete. I nisam imao ni dovoljno pažnje da ih podstičem snažnije, glasnije, jasnije. Ali ako hoćete po svim parametrima kad pričate o dokazima, sve stvari govore da u borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije su postignuti u svim prethodnim godinama mnogo bolji rezultati nego što su bili, gotovo i dvostruko bolji rezultati nego što su bili od 2000. do 2012. To su sve merljive stvari i u broju krivičnih dela i u svemu drugom, ali ja bih podstakao i tužioce i policiju i sve druge organe da rade žešće, a i sve ljude u Srbiji da prijavljuju svaki oblik korupcije sa svim onim sa čim se običan čovjek suočava. Da ne mora u katastru da nosi novac nekome, da ne mora da nosi novac bilo kojem političaru da bi nešto dobio, da ne mora da nosi u neku firmu u javnom sektoru da bi zaposlio sina ili ćerku ukoliko mu oni zaslužuju posao, tako da ja sam apsolutno siguran da tu možemo stvari u mnogome da popravimo i hvala vam na vašoj borbi. Mi od vas mnogo toga učimo, naučimo i trudimo se da zajednički sagledamo, pa makar se ne slagali uvek sa vama. Hvala vam. Irena Stević, Insider. Ja ću iskoristiti priliku za pitanje na jednu jako važnu temu. Dakle, pre neko veče predsjednik Srbije izjavio da je na kolegijumu ubija rekao da se pohapse svi oni koji misle da imaju pravo da ubijaju. Nakon toga su mu aplaudirali i tek sada, kako je rekao, počinje ozbiljna istraga. To je praktično javno priznanje da institucije ne rade po zakonu, već čekaju politički nalog. Ko je odgovoran za to u slučaju Belivuk i šta ćete vi konkretno uraditi da se prekine sa takvom praksom? Hvala. Mislim da je očigledno ovde, i ne znam šta vas tačno čudi, da je u celom ovom procesu neko ko je radio za državu, radio i za mafiju. I mislim da kada je predsednik Aleksandar Vučić jasno rekao da mi imamo takve sumnje i da to ne sme da se toleriše, da su krenule istrage protiv toga. Dakle, ne znam šta tačno nije jasno. Nije se čekao politički nalog da institucije rade svoj posao. Kada smo imali prva saznanja, predsednik Aleksandar Vučić objavio sveopšti rat protiv mafije. I da, dobio je aplauz od strane pripadnika Bezbednosno-informativne agencije, koji su spremno prihvatili tu borbu i videli smo na kraju krajeva i nakon meseci obaveštenog rada dokle smo došli. Tako da niko ništa nije krio. Čim smo imali informacije, dalo se zeleno svetlo da svi tretiraju ovo kao prioritet i da svi rade pre svega na ovome. I došli smo do rezultata da je pao klan koji je jači, ozbiljniji i opasniji od tada zemunskog klana. Ivana Transković, Insider televizija, povodom ukidanja uredbe o prostornom planu Jadar, rekli ste da je time stavljena tačka na Rio Tinto. Moje pitanje je da li je stavljena tačka i na rudnik? Apsolutno je stavljena tačka na to, apsolutno. Dakle, ukinut je prostorni plan, ukinuta je radna grupa, ukinuti su svi akti, već sutradan su ukinuti svi akti u vezi sa Rio Tintom u smislu dozvola. Dobili smo za to potvrdu i od Ministarstva građevine, od Ministarstva rudarstva i ekologije, tako da sve ostalo su zaista laži, ja nemam rameru više da se bavim tim. Ono što je istražila može da proda nekom drugom? Dakle, da li neka druga kompanija može tu da dođe i da napravi rudnik? Ja ne vidim u ovom trenutku kako bi neka druga kompanija mogla da dođe kada ne postoje nikakva druga istražna prava. I niko se nije ni prijavio za istražno pravo, niti mi imamo nameru da dajemo nekom drugom istražno pravo. Državna sekretarka, bivša optužena za trgovinu uticajem, tvrdi da vam je lojalna i da nije znala da vi ne znate da vas prisluškuju. Istovremeno, aktuelni ministar odbrane takođe tvrdi da vam je lojalan i tvrdi da nema nikakve veze sa prisluškivanjem. Kako je moguće da nadležne državne institucije
do danas nisu utvrdili da li uopšte bilo ili nije bilo neovlašćenog prisluškivanja i koji će biti odgovor ako se utvrdi da je predsednik države nezakonito prisluškivan u ovoj zemlji? Nadležni organi su ustanovili da je prisluškivanja bilo i da je neovlašćeno pristupano telefonu. Nije važno da li sam to ja ili neko drugi ulozi šefa države. Čini mi se više od 1800 ili više od 1600 puta. Tako da, to je nesporno utvrđeno. To su nadležni organi utvrdili. Ja verujem da će nadležni organi da utvrde i sve ostalo. To je sve što mogu da vam kažem. Jer sve drugo što bih rekao, znam kako biste od vašeg pa do svih ostalih medija protumačili moje reči, zato ni reč više neću reći. Nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka ponovo imamo neke druge osuđivane kriminalce u ulozi vođa tribina. Šta država preduzima po tom pitanju, pošto ponovo imamo pokušaj zastrašivanja novinara skandiranjem istim onim kao pre 13 godina? Da li će država ćutanjem i nereagovanjem dozvoliti nekog novog Belivuka? Ja ne znam detalje tog konkretnog slučaja, ali želim da vas informišem o tome da država sve radi na zaštiti novinara, da će naravno tužilaštvo adekvatno sankcionisati i pokrenuti adekvatan postupak u svakom napadu na novinare. Sigurna sam u rad državnih organa da će da postupaju u najhitnijom roku, jer su svi... Ali mi smo do sada imali povlačenje države, ne znam da li, koliko ste upoznati, druga stvar. Nema povlačenja države. Ako premijerka rukovodi radnom grupom koja se bavi tim pitanjem, verujte mi, nema ko drugi da se bavi. Zar ne mislite da je važno da i drugi predstavnici drugih institucija pošalju jasnu poruku? Apsolutno, a mi šaljemo, gde ćete jasniju poruku od toga što se premijerka bavi tim pitanjem? Nadam se da možemo da dobijemo odgovor i u gospodina Stefanovića i Gašića. Ja hoću da kažem da potpunosti podržavam ono što rekla ministarka Popović i potpuno podržavam sve akcije državnih organa da se u potpunosti imamo vladavinu prava. Pa će važno da vi kažete da li treba da se dozvoli neki novi Belivuk. Ja sam rekao upravo što sam imao da kažem. Hvala. Gospodine Gašiću, pošto je BIA bila uključena prema informacijama javno saopštenim u gotovo sve istrage koje su bile od interesa za javnost, počev od brda u Grdelici, preko blata u tentu, krađe pšenice iz robnih rezervi, nestašice šećera na tržištu, uvek znamo da je BIA uključena u istragu, ali nikada ne znamo kakvi su rezultati te istrage. Hvala vam. Dakle, kakvi su rezultati tih istraga? Hvala vam puno na pitanju. Vi znate da se ja retko pojavljam pred medijima. Zašto izveštaje ne izlaze? Pa Bezbednostna informativna agencija nije policija u klasičnom smislu da objavljuje to. Jel imate rezultate? Pa naravno da bez rezultata ne bi radili. Jel vam čudno onda što nema epiloga? Ja vas molim. Bezbednostna informativna agencija je uključena u sve probleme koje mogu da tangiraju građane Republike Srbije i mogu na bilo koji način da ugroze njihovu bezbednost i stabilnost. Zašto se čekalo da Grčić podnese ostavku? Zašto ga vlada na sednici nije smjela imajući u vidu da je on vršila s dužnosti? Da li to znači da niste mislili da je odgovoran ili je u pitanju nešto drugo? Što se tiče ostavke gospodina Grčića, on je čovjek podneo ostavku. Ne vidim u čemu je problem, dakle da li je smenjen ili je podneo ostavku, cenim taj čin da neko podnese samo ostavku. Pored toga tu su smenjeni još 4 direktora u okviru Elektroprivrede Republike Srbije. To takođe pokazuje kakav je naša odgovornost i odnos prema građanima Republike Srbije i našoj zemlji. Gospodine Vukoviću, vi ste rekli koji vaši prethodnici da ćete stati na put ilegalne gradnje. Zašto onda objekat na Pančićevom vrhu još uvek nije porušen, iako imamo dozvole za rušenje, a oni nemaju dozvole za gradnju? Zašto ne poštuje zakon? Da li je poruka da je nepoznata investitorka jača od države dokaz nemoći države ili dokaz da postoje neki zaštićeni pojedinci? Ja da sam na mesto tog investitora, zamislite se, jer on ne radi, srušio je taj objekat više od 2/3, još uvek ne može da ga stavi u funkciju, jer on de facto nije u skladu sa pravnom regulativom koju on poseduje. I taj objekat je mrtva imovina na toj planini. A imajte na umu još jednu stvar. Mi nismo ministarstvo koje ruši. Mi smo ministarstvo koje gradi.
Pošto vlada Srbije od 2014. njeni predstavnici imaju većinu u upravnom odboru, ako biste mogli da nam razjasnite po kom tačno osnovu država u ime PIO fonda koji ima obavezu i čiji je cilj da se stara i da uvećava novac od doprinosa, sada prodaje imovinu koja je od tih doprinosa građana, imovinu PIO fonda ispod tržišne vrednosti, gde nestaju stanovi koje je fond nekada kupovao i gradio i kako je moguće da fond nema evidenciju o tome ko koristi njegove poslovne prostorije i koliko od toga zarađuje. Hvala. Ponovit ću još jednom, što se tiče PIO fonda, punjenje PIO fonda je pre svega iz doprinosa. Drugo, ne znam o čemu pričate kada kažete da se imovina PIO fonda prode ispod tržišne cene ili tržišne vrednosti. Zaista ne znam o čemu pričate. Po kom osnovu se prodaje imovina bez fonda koja je imovina osiguranika? Verujem u skladu sa zakonskim osnovama. Dakle, ako imate drugačija saznanja da je to suprotno zakonu, ja vas molim da pokrenete procedure. Pa tako što vlada stavi svoje ljude u upravni odbor, pa onda kao PIO fond odlučuje, u stvari odlučuje vlada. U skladu sa zakonom. Je li to u skladu sa zakonom? A PIO fond nisu ljudi, nego je PIO fond jedan entitet zamišljeni koji... Znači, predstavnici vlade koji su u PIO fondu, koji odlučuju, oni nisu PIO fond. Nego je PIO fond jedna metafizička pojava, pa će da se spusti iz svemira i da odluči o tome šta treba da se proda, a šta ne. Predstavnici zaposlenih, penzionera i poslodavaca. I oni su takođe u PIO fondu i takođe u manjini. U skladu sa zakonom. Koji je izmenjen 2014. Evo, ja vas molim da date inicijativu, ako vam se ne sviđa zakon, dakle, samo da stavimo tačku na ovo. Ako vam se ne sviđa zakon, možete da pokrenete inicijativu da se izmeni taj zakon. Poreska uprava je odložila plaćanje poreza firmi Inkup koja je u vlasništvu biznismena sa Kosova Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića. U aprilu ove godine je Poreska uprava odbila da nam odgovori na pitanje da li su oni izvršili tu obavezu. Zašto se uopšte odlaže plaćanje poreza firmi čija dobit godinama drastično raste, a čak ove godine je jedna od ćerki firmi, konkretno Inkupa, Novi Pazar Put, na listi najprofitabilnijih u Srbiji? Pa evo ovako, nažalost ili na sreću, ali nažalost vašu, mi ne možemo da pričamo o konkretnim poreskim obveznicima, zato vam i ne odgovaramo za konkretnog poreskog obveznika nikada. Koje ste vi televizije? Insider. Insider? Dakle. O, blago, meni slava. Dobar dan. Dobar dan. Ste vi sa Insider? Jeste. Bravo. Ko je vas da saznate istinu? Pozdravite Franjicu, vi ste poznati kao nepristrasni. Mislim da zbog toga ovoliko traje. Naravno. Obradović Milović i policija još uvijek daje informacije. Molim? Molim? Ja ne mogu da otkrivam svoje izvore, niti je to profesionalno novinar. To rade, sve tako ti nezavisni novinar. Bravo. Samo tako nastaviti. Plana? Plana tamo se, popularno. Formište građane, kao i do sada, bravo, sve pošteno. Prvo pitanje za ministra Ružića, da li će i koje mere država preduzeti kada je reč o sprečavanju promocije nasilja kojem svedočimo i uopšte u društvu i za skupštinskom govornicom i na stadionima, u svim segmentima društva? Mislim da ovo danas, pored toga što je zaista nezapamćena tragedija, još uvek ne možemo da se osvestimo u stvari šta se dogodilo, da ovo poslednji alarm, kako i na koji način, razrešiti sve ono što se dešava u našem društvu. Pitanje za ministra Gašića. Dakle, mediji su tokom celog jutra izveštavali o broju
licitirali praktično sa brojem preminulih, povređenih. Kako je moguće da je u ovoj situaciji došlo do curenja informacije iz institucija? Ja ne bih tvrdio da su informacije izlazile od institucije. Bilo je jako puno ljudi. Nas četvoro smo bili tamo od prvog trenutka. Ali su anomalije u ovom trenutku. Možemo da vidimo kroz snimke dece prilikom hapšenja izvršioca ovog događaja i koji su već na internetu. Društvene mreže čine čuda i mislimo da je i ovo jedan od tih elemenata jer je izašlo sve na internetu odmah posle hapšenja izvršioca dela. Predsjedniče, prvo pitanje za vas. Da niste na funkcijama na kojima ste, šta biste mislili o državi u kojoj, evo na primjer, se naknadno otkrije da je ubica iz Mladenovca imao arsenal oružja kod sebe ili da je protiv jednog pedofila vaspitača u vrtiću podneto više od 20 prijava ili da recimo huligani sa tribina šalju poruku da su jači od države. Šta biste iz evo, tih primera zaključili o toj državi? Da li biste pomislili da sistem nije zakazao ili da uopšte ne funkcioniše? Nikada niko nije mogao da poveruje da će u Srbiji da se dogode onako jezivi zločini kakvi su se dogodili u Duboni, Malom Orašju i centru Beograda. Niko nikada. Niko roditeljima ne može da vrati decu. Ali ono što možemo da uradimo, da probamo da preventivno delujemo u budućnosti, da uradimo sve što možemo da... I Bog zna koliko smo života ovim sačuvali. To nikada niko neće moći da izmeri. Ali kad pogledate 3 miliona metaka i 85.000 cevi i minsko-eksplozivnih sredstava samo do danas, pa to nikada nismo prikupili. To je stvarno, mislim, ogroman uspeh. Što se tiče vaspitača i pedofila i koliko krivičnih prijava, pa imamo mi krivičnih prijava i po 70 protiv nekih ljudi. I po 80. Pravosuđe je tu da radi svoj posao. I ona mora da bude nezavisna, kao što tužilaštvo mora da bude samostalno. Da li sam uvijek srećan zbog toga? Sad kad bih vam pričao ono što bi novinare zanimalo, a znam da ne smijem da pričam, jer su me zamolili roditelji iz Ribnikara i roditelji iz Dubone i Orašja, da ne govorimo o ubicama i njihovim porodicama, dakle, pa biste se šokirali, ali zato moram da ćutim. I da dođem do ovoga huligani država, pretpostavljam, pošto ste insajdere, da je u podtekstu ovo što su navijači pevali protiv Brankice Stanković. Ja ću da ponovim ono što mislim. Mislim da je sramota da se pevaju pesme protiv Brankice Stanković. Drugo pitanje i za vas i za premijerku. Posle masovnih ubistava s početka maja mnogo se govori o prevenciji, ali evo ako pogledamo poslednje sednice Skupštine Srbije, vidimo promociju govora nasilja. Pa pitanje za vas, kakav model ponašanja dajete društvu? Hvala. Pa da se ne naljutite, kao predsednik Republike nisam član Narodne skupštine, a ni Ana Brnabić, tako da ne dajemo nikakav model po tom pitanju. A ako me pitate za govore u Narodnoj skupštini, mogu da vam kažem samo ono što čujem, da ima pritužbi i na jedne i na druge. Ali pozivam i jedne i druge da vode računa o tome zato što neki drugi ljudi gledaju. Ja nemam vremena to da gledam, da budem iskren. Ja mnogo posla dnevno, nažalost nemam vremena gledam, izuzetno poštujem najvrhovno zakonodavno telo u ovoj zemlji, ali nemam vremena da gledam. Meni ste ostali dužni. Izvali. Pitanje Nenad Vučković. Znači, rekla sam da je na optužnici protiv Belivuka naveden Nenad Vučković kao osoba koja se nalazila pod tajnom pratnjom uoči hapšenja. Da li se radi o Nenadu Vučkoviću koji je pripadnik žandarmerije? Koja je priroda njegovog odnosa sa pripadnicima klana Belivuka i na kojoj funkciji je sada Nenad Vučković? Jednostavno Smolić, izvolite. Nenad Vučković nije na optužnici u slučaju klana Belivuk-Miljković. Oprostite, molim samo za još malo pažnje i malo strpljenja. Hvala lepo. Izvolite, oprostite. Verovatno je u nekim dopisima koji su slati spomenut u određenom svojstvu, ali na samoj optužnici nije. A sad, na kom mestu se trenutno nalazi u Ministarstvu unutrašnjih poslova,
ne znam, pretpostavljam, ako se ne varam, u sastavu žandarmerije, jel? Tako da, to je to što se tiče Nenada Vučkovića. Hvala. Da njegovog odnosa sa klanom Belivuk, budući da se nalazio pod tajnom pratnjom? Ja ne znam odakle informacija da se nalazio pod tajnom pratnjom. Na 84. strani optužnice protiv Belivuka, u delu gde su dokazi, gde se navode imena osoba koja su se nalazila pod tajnom pratnjom, je ime Nenada Vučkovića. Pitam da li je to Nenad Vučković iz žandarmerije. To ćete morati da pitate tužilaštvo za organizovani kriminal kod kojih se ta optužnica nalazi. Hvala. Predsednik se države koji je policijski pukovnik u penziji ne sme da odgovori na pitanje kako nam se dogodio Belivukov klan, jer se osjeća ugroženo. Istovremeno on je radio na istrazi za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije o Draganu Kecmanu. Kako on vezima s Belivukom? On nije mogao da da odgovor na pitanje kako nam se dogodio Belivukov klan. Kako on vezima s tim uopšte? Deo je MUP-a. Zašto je deo MUP-a da on odgovara o Belivuku? Kakve on veze ima s tim? Bavio se novinarima. Pitali smo kako je moguće da niko iz MUP-a, u sistemu MUP-a ne zna da se na ulici dešava i šta se već dešava. A mogu da vas pitam nešto? Evo, u pravu ste sve. Možete. Ja to pitanje postavljam. Ali imam nešto za vas. A koga hapsi policija u Španiji svaki dan? A koga hapsi policija u Francuskoj svaki dan? A kako su pustili da se to dogodi? Pa to smo pitali Dragana Kecmana, on nije smeo da odgovori, rekavši da se osjeća ugrožen. Ja mislim da on ne zna da odgovori na to pitanje. Kao šta bi on znao da odgovori na to pitanje? Pa deo je tog sistema bio. Bio je tog deo sistema. Pa mislim, bio je policajac. Što on nema veze s tim predmetom. Pa da, ali inspektor na čelu UKP-a jedno vreme nagrađivan. Pa dobro. Pa nije problem to, okej, to je sve u redu, ali kakva je veze ima s tim predmetom? Pa znate kako funkcioniš u stvari? Znam ja odlično kako funkcioniš, čini mi se malo bolje nego vi, zato vas i pitam. Dobro. Nije ni važno, dakle, da vam odgovorim, da budem sasvim fair, dakle, to su stvari koje uvek pokazuju anomalije u društvu, u državnim organima, nema nikakve sumnje i sasvim je jasno da su nečiju logističku podršku imali, ali je država posle određenog vremena to prepoznala, u potpunosti sasekla u korenu, sasekla sasvim, uništila kompletan klan. Pominjate se u optužnici protiv nekadašnjeg načelnika Novosadske policije Slobodana Malešića i u optužnici se zapravo citira i vaša prepiska sa njim, gde vas on pita da ne bude priveden u danu kada je uhapšen i obaveštava o tome da je Dženan Kujović priveden na granici, na šta vi po optužnici odgovarate sa rečju bagra. Na koga ste mislili kada ste to rekli i da li ste mislili na policiju? Nisam mislio na policiju, mislio sam na one koji ne dozvoljavaju da se zakonito sprovodi postupak, a ta komunikacija samo pokazuje da sam ja čovek koji se javlja i odgovara svima. Nemam problem da se javim nekom, niko je u problemu. Prirodno je da sam imao komunikaciju sa nekim koji je bio načelnik policijske uprave Novog Sada u 2 godine. Da li ste znali da je... Ne mogu samo dozvoliti na drugom. Tako da ja se ne pominjem u smislu inkriminisanog dela, nego u smislu navoda koji se tiču dokaznih materijala, odnosno onoga što je vršeno kroz forenziku. Nemam nikakav problem da se sve to utvrdi i ispita. Apsolutno sam mirne savesti. Zamislite da sada prestanem da komuniciram s nekim koji je u problemu. Kakav bi to bio čovek? Rekao bi da bi bio nekorektan čovek u najmanju ruku, a što svakako nije dovelo do spasavanja, amnestiranja ili opstrukcije bilo kakvog postupka, a pokazujem to da se danas vodi postupak pred specijalnim sudom upravo protiv lica koje ste spomenuli, tako da niko nigde nije bio zaštićen. 24 godine je prošlo od zločina u kafiću Panda. Vi poslednjih 10 godina sporadično govorite o tome da ste gotovo sigurni da znate šta se tamo desilo. Roditeljima je data lažna nada, ali ne i prilika da se sastanu sa vama. Oni tvrde da nema tog sastanka ni nakon 10 poziva. Da li ćemo i kada saznati istinu o tom slučaju? Što se tiče ubistva u kafiću Panda, mi smo imali mnogo indicija. Da li znam, nisam bio prisutan da mogu da vam kažem da znam ili ne znam šta sve, ali bih svakako voleo da mogu da dođem do dokaza i čim budem imao da nešto konkretnije sa dokazima ponudim ljudima, to ću ponuditi najpre nadležnim organima, naravno znam da su porodice najzainteresovanije. Što se razgovora tiče, do kraja januara ću primiti porodice zainteresovanih na razgovor, nema nikakve sumnje, nemam nikakav problem sa tim.
Insider televizija, evo sada u pismu koje ste pročitali navodi se da je Milan Radojičić sam organizovao tu akciju, ali pitanje je odakle svo oružje i oprema koje je korišćeno u toj akciji. I navodi se da će se odazvati svim nadležnim organima. Da li je do sada neki nadležni organ pokušao da ga kontaktira kako bi bio saslušan? Prvo i osnovno, ne mogu govoriti o onome što će on verovatno govoriti ako dođe do takvih, da kažem, razgovora sa nadležnim organima Republike Srbije. A lično, kao njegov punomoćnik i kao, da kažem, advokat, smatram da on apsolutno ne bi imao potrebe, niti bi bilo koji državni organ ove države imao bilo kakve potrebe da mu postavlja bilo kakve pitanje. Ako vas zanima zbog čega, mogu mu obrazložiti. Da, molim. Očekivao sam da ćemo nastaviti. Dakle, Kosovo i Metohija su sastavni deo Republike Srbije. Kosovo i Metohija su, u smislu odredbi rezolucije Saveta bezbednosti 1244 i u smislu te rezolucije u okviru države Republike Srbije. Na severu Kosova i Metohije borave specijalne jedinice, naoružene specijalne jedinice kosovske policije, koje po briselskom sporazumu ne mogu da borave. Prema tome, ako je ko nelegalno bio naoružan na Kosovu i Metohiji, na severu Kosova i Metohije, to su upravo bile jedinice Kurtijeve policije i po nekakvim saznanjima i još nekakve jedinice koje se mogu već smatrati paravojnim formacijama i tako dalje, o tom potom. Izvinite samo. A ima li još neko ako može? Mogu samo da još jednu, pa ako je moguće. Izvolite, koleginice. Samo evo još jednu stvar. Dakle, kako je moguće dakle, da neko samo inicijativno preuzme na sebe to da organizuje takvu vrstu akcije sa takvim oružjem, takvim naoružanjem. Dakle, po toj logici bi onda svako mogao to da radi. Kako je moguće da za to ne treba da odgovara? Ja ne znam što da vam kažem na ovo pitanje. Kako da vam ja odgovorim na ovo pitanje? Da ja ekspert, da budem ekspert sada, da tumačim kako je moguće da on donese takvu odluku. Tu bi morao da budem psiholog, a u onom delu kako je moguće da nabavi toliko oružje da budem ekspert u toj oblasti, ja nisam. Ja sam samo advokat i njegov punomoćnik. A i nemamo ovlašćenja o tome da govorim. Jer to su verovatno stvari o kojima će on govoriti ukoliko dođe do nekakvog poziva na razgovor i bilo što drugo. Vi ste u januaru 2022. stavili tačku na projekat Jadar. Predsednik Aleksandar Vučić ovog septembra u Njujorku izjavljao da je vlada sa Evropskom unijom potpisala pismo o strateškom partnerstvu u kojem se među ostalog pominje i litijum. O čemu se sad tu radi? Da li je stavljena tačka na projekat Jadar? Hvala. Litijum, dakle, je li sada loše što mi treba da budemo zajedno sa Evropskom unijom u partnerstvu o kritično važnim sirovinama? Ili je to dobro? Ja mislim da je to dobro. Litijum nije jedina strateški, suštinski važna sirovina za Evropsku uniju. Ako se ne varam, tu je i magnezijum, na primjer. Tako da ne vidim šta je problem sada u tome da mi potpišemo ugovor o strateškom partnerstvu sa Evropskom unijom za bilo šta. Ne, nije to bilo pitanje. Pitanje je šta se dešava, da li je tačka stavljena na projekat Jadar. Dakle, rekla sam, taj memorandum ima veze sa strateškim sirovinama koje mi imamo, koje ima Evropska unija i koje međusobno možemo da delimo i razmenjujemo kako bi obostrani razvoj bio jači i bolji. Znači, zarez. A što se tiče litijuma, o tome će, ja pretpostavljam, za moju vladu je stavljena tačka. Imamo izbore. Ko zna koga će ljudi da izaberu? Gospodin Ognjenović, u zvaničnim popisima imovine PIO fonda je 2018. izbrisano 300 stanova. Jel možete nam objasniti gde su ti stanovi nestali, s obzirom da pravilnici fonda predviđaju da oni samo mogu da se daju u zakup, a ne da se odluči? Mogu da vam kažem da je sve transparentno u fondu, da sva pitanja koje ste postavili mi možemo da vam damo odgovor, dođite kod nas, pa ćemo vas informisati, naravno. Znači, sve u skladu sa zakonom, penzionerima sa najnižim primanjama su davani ranije stanovi u zakup, sada su ti stanovi u tom statusu koji smo mi zatekli, tako da nema ništa što nije transparentno, čak smo iz Skupštine Srbije na pitanje Marinike Tepić poslali odgovor i mislim da smo jasno napisali gde su i šta su stanovi i šta se sa njima dešavalo. A šta se dešavalo? Evo ja ne znam, možete da ponovite. Stanovi su u vratu. Kažete neki intervju ljudi pa
Dobro, imam onda još jedno pitanje. Spomenuo je i ministar Banje. Juče je predsednik u obilasku Kuršumlijske banje rekao da će sve banje biti prodate onima koji njima znaju da upravljaju. Veliki broj banja je u vlasništvu PIO fonda. Da li je doneta odluka da se te banje prodaju, dakle sve, i da li takva izjava predsednika znači da PIO fond, koji inače raspolaže milijardama od doprinosa, nije sposoban da vodi računa o imovini osiguranika? Ne, to ne znači to. Pitanje je samo da li neko to može da uradi još bolje. I da li treba ili postoji mogućnost da se nađu partneri koji će investirati svoj novac kako bi te banje bile još lepše, još bolje i kako bi bile još kvalitetnije. A šta to bi imaju penzioneri koji su ulagali u te pare? A zašto prekidate? Ja vas nisam prekidao. Dakle, ako hoćete da napravimo neki intervju, dajte da ga napravimo. Ako hoćete da odgovorim na pitanje, odgovorit ću. Dakle, da završim tu temu. Tema oko banja biće tema u narednim nedeljama, pa ćemo o tome i da razgovaramo. Odluka još nije donesena. Radit ćemo na analizi kako rade banje u ovom trenutku, šta može i šta treba da se uradi kako bi njihovo poslovanje bilo još bolje, a bit ćete naravno obavešteni ukoliko se takva odluka donese. Može još jednom pitanje. Hvala puno. Ajde. Zbog čega država nije, mi govorimo sve vreme da su te banje uništene. Srpska napredna stranka vlada već 11 godina i tek sada država pomaže banje, ali kroz subvencije privatnim investitorima, takođe se odobravaju infrastrukturni projekti i odvaja novac za njih tek nakon privatizacije. Dakle, to smo imali prilike da čujemo juče u Kuršumlijskoj banji. Pa čuli ste predsednika, dakle, znate, u nekom trenutku nas kritikuju, kaže, pomažete strane investitore, ne pomažete domaći. Sada kada pomažemo domaće, vi kažete zašto im pomažete. A šta želite od nas? Ali zašto ja vas pitam, šta ulagano kaže? U banje pre njihove prodaje ili najavljivani ti projekti čime bi njihova cena bila uvećena? Pa čekajte, zašto sad, sve to radi sada? Sad svako može da ima neki svoj komentar ili neki svoj stav o pitanju svake pojedinačne investicije. Kada nađemo investitora koji hoće da investira, koji sredi, preuzme nešto, uloži novac, zaposli radnike, što ste mu pomogli? A da je banja i dalje zapuštena, pitali biste, a zašto im niste pomogli, vidite na što liči ova banja. Pokušao sam pitati direktora fonda što je zapuštena. Šta god da uradite, ne valja. Hvala vam puno. Ja bih volila, pitam gospodina Bajatovića, pošto je Srbijagas investitor i u ovom slučaju, je li tako, na koji način je izabran ovoga puta strateški partner, da li je bilo tendera? Da, pa pozivali više sprovedene po teneru. Ko se javljao? Onaj koji je bio najbolji izabran je od strane opštine Novi Beograd. Da li je bio otvoreni tender? Mi preuzimamo samo tu obavezu. Da, kako mislite da li je bio tender? U uslovima strateškog partnera nemamo tender kako je uobičajen u javnim nabavkama. E sad, već 10 godina pa i više Ministarstvo energetike, Agencija za energetiku, Državni revizor upozoravaju da je sporan ovakav način dodele poslova. Tužilaštvo već 10 godina to istražuje. Zbog čega ne raspisujete tender? Pa ja razumem vaše pitanje, da vam pravo kažem. Ja nemam nikakve primedbe od tužilaštva i od DRI-a. Kao, imate primedbe? Pa dobro, ja nemam te informacije, vi vjerojatno imate. Dobro, ja evo konkretno znam da je tužilaštvo još 2013. godine dostavilo informaciju da... Još nisam pozvan čak ni u svojstvu građanina. Zanimljivo. Jeste. Hvala vam na toj informaciji u svakom slučaju. U obrazloženom predlogu vlade koji ste dobili za raspisivanje izbora, pored ostalog piše da su ovi vanredni izbori raspisani i zbog toga da bi se smanjile, citiram, tenzije u društvu između suprotstavljenih strana. Ako je ovo jedna od najprljavijih kampanja, šta smo dobili ovim vanrednim izborima i svaka vlast ova, sve bivše i sve buduće su najodgovornije za kreiranje atmosfere u društvu. Da li je ovo po vama bio praznik demokratije? Hvala. Zahvaljujem se na pitanju. Nije bilo sve pitanje, bila je i konstatacija. Zaista sam prezadovoljan načinom na koji smo vodili kampanju. Kod nas je kada bi se govorilo o političkim protivnicima, govorilo bi se onome što su rekli pre godinu dana i onome što su rekli pre 6 meseci. Samo da se vide kontrasti, da se vidi kako su se drugačije ponašali. U Evropskom parlamentu i u Savetu Evrope govori se o izborima u Srbiji, gde posmatrači govore o izbornim neregularnostima. Ukoliko do toga dođe, hoćete li prihvatiti istragu o izborima u Srbiji od strane evropskih institucija? I treće pitanje, dok se očekuje, dakle, ova rezolucija Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji, šta je urađeno povodom druge rezolucije u vezi sa oružanim sukobom u Banjskoj? Hvala. A sve je to, znači, trebalo da se odnosi na Banjsku.
zato što sve ovo nije imalo mnogo smisla. Vi kažete čeka se, ja ne čekam baš ništa. Ja sam čekao rezultate izbora 17. kad smo imali izbore. I to mi je bilo važno. Ne čekam nikog iz inostranstva da mi donosi presude o volji mog naroda. U tome se možda razlikuje. Za mene je sud moga naroda od presudnog značaja, a ne sud velikih sila koje bi da sruše moju zemlju. Gospođo Dolovac, dobar dan. Šta činite da se brže procesuiraju... Gospođo Dolovac, izvinite, jedno pitanje... Sorry, one second, private conversation. Gospođo Dolovac, izvinite, gospođo Dolovac. Tiče se audio snimka vašeg razgovora sa Nebojšom Šurlanom, tada direktorom građevinske direkcije Srbije. I snimka je jasno da znate da postoje firme u kojima su, kako kažete, navijači i da ih treba pomoći. Kako objašnjavate građanima Srbije to što se njihovim novcem, kako kažete, pomažu navijačke firme? I koje su to firme? Što se audio snimka tiče, pomažemo svakome i pomažemo stalno. Dakle, ja ću uvek biti na raspolaganju, svakome kome ta pomoć treba. A taj audio snimak možda čak i najbolje govori o meni. Ja uvek na raspolaganju stojim svima kojima je pomoć potrebna. Pitanje za profesorku Škodrić. Očekivali smo ovde ministra Lončara ili gospodina Đerleka, srećom vi ste tu pa mogu vama da postavim pitanje. U aprilu 2020. godine gospodin Lončar je takođe bio ministar zdravlja i tada je rekao da će nakon pandemije koronavirusa izneti račun koliko je novca potrošeno za nabavku medicinske opreme tokom pandemije koronavirusa. Gospodin Lončar je evo takođe sada opet izabran za ministra zdravlja. Mi taj račun nismo dobili. I sad je moje pitanje za vas, šta ćete vi kao Republički fond za zdravstveno osiguranje učiniti da građani Srbije napokon saznaju koliko je novca izdvojeno za nabavku medicinske opreme? Pitam vas ovo prevashodno zato što je preko RFZO-a bili su raspisani svi tenderi. Hvala. Nova vlada je formirana tek nekoliko dana. Vi postavljate pitanja kao da ministar može u roku od 3 dana sve da... Ne, pitam za vas, ne za ministra. Ovo je pitanje za vas. Dakle, kao što znate, isto tako treba da pitate koliko je respiratora nabavljeno, koliko je života spašeno. S obzirom na preporuke ODIR-a koje kažu da je zabranjeno voditi funkcionerske kampanje, samo da nam kažete jasno da li ste danas ovde u svojstvu predsjednika privremenog organa ili u svojstvu kandidata za gradonačelnika. Hvala. Evo treće da počinjem. Nisam spomenuo ni jednu bilo koju stranku, bilo koju partiju. Čak nisam ni o izborima ja govorio. Dakle, primjena zakona o poreklu imovine počela je, ako se ne varam, 1. marta 2021. Šta su do sada rezultati? Zašto još uvek nemamo nikakve rezultate? Mnogo je obećanja bilo u vreme donošenja tog zakona. I ko je uopšte, da li su visoki funkcioneri bili na udaru, bivši, sadašnji? Hvala. Moram da kažem da je to jedan vrlo kompleksan zakon, vrlo osetljiv zakon. Jako veliki broj građana je već obrađen. Šta tačno znači kada predsednik kaže da je Beograd na vodi projekat doneo srpskoj ekonomiji 9,7 milijardi evra? Koliko je tačno od toga država uložila, a koliko je država do sada zaradila po svim osnovama? To je bila ogromna promena. Promena koja je značila jednu novu perspektivu, pozitivniji stav, signal investitorima da krenu da dolaze u Srbiju, da se Srbija promenjala. Dakle, to je čak i... To ne možete ni da izmerite efekat svega toga. Ono što mi nemamo, a to je ta jasna računica, koliko je ova država imovine građana, koliko je vredelo to zemljište, ili ima procena, koliko je vredela ta infrastruktura... Samo malo vredelo je, jer niste ga dali na licitaciju, vredelo je. Znači, vredelo je nešto. Vrednost te lokacije, pa vi mi recite. Dakle, imali ste 500 i nešto, ako se ne varam, nelegalnih objekata. A tako, nije niko plaćao porezni imovinu. Da li neko mogao da gradi nešto tamo? Pa nije. Koliko vredi to zemljište? I kome vredi? Po meni, vredelo je nula. Dobar dan, Bojana Stojanović, Insider televizije. Imam dva pitanja. Dakle, predstavnici vlasti govore građanima da će biti bogati kao Norvežani zahvaljujući litijumu, dok istovremeno prećutkuju da Rio Tinto računa na subvencije iz budžeta. Zašto to onda nije javnost čula od predstavnika vlasti, nego to saznajemo od predstavnika kompanije Rio Tinto u medijima, odnosno ko onda tu kome omogućava blagostanje, Srbija Rio Tinto ili Rio Tinto Srbiji? Ja ne pričam nikada o
pozicijama i pravu ni jedne privatne kompanije, poštujući pa ni o Rio Tintu. Iskreno vam kažem, mene je isključivo briga za građane Srbije i za Srbiju. Vlada Republike Srbije nije donela nikakvu odluku. Ja ne mogu da prejudiciram bilo šta što može da se desi u narednom periodu. Pre izbora ste tvrdili jedno, posle izbora drugo. Zašto građani da veruju da znate zaista šta radite u vezi sa tim projektom? Ne znam da ste došli do zaključka da je neko u kampanji pričao jedno, danas radi drugo ili treće misli. Poverenje građana dobijate ili zaslužujete radom, odgovornošću, posvećenošću. Ocenu da li imate poverenje ili nemate, proveravate i dobijate na izborima.